Napravit ćemo danas oblande na vrlo jedan jednostavan i brz način, veoma su ukusne. Sve ćemo umutiti jaja i šećer, 4 jaja i šolja od bele kafe šećera, to je mera. To istresti u šerpicu jednu gdje ćemo kuvati fil u koji ćemo dodati najprije čokoladu, a potom i maslac. Ćemo staviti čokoladu da se to sve zajedno kuva. Kuvali dok se ne zgusne, to je otprilike tako, još će on se zgusnuti kad se ohladi i sada ćemo da filujemo oblande. Fil može vruć, lakše će se razmazati po kori, jer kad se ohladi bude tvrd pa je teže to napraviti. Staviti drugu.